Da li možda čitaš knjige? Ne. Zbog čega? Dosadno. Oj, ne baš. Zbog čega? Pa, više volim da igram igrice i da treniram. Ne čitam. Zbog čega? Pa, ne znam. Ne čitam knjige, ne volim da čitam i tako. Ne čitam knjige. Zbog čega? Ne zanima nas to. Da. Jel možeš da se setiš šta si poslednji put pročitao? Bibliju. Ne. Zbog čega? Pa, ne interesuje me nešto puno. Ne. Zbog čega ne čitaš? Pa, ne znam. Nije ti interesantno? Ne. A kako voliš da provodiš svoje slobodno vrijeme? Pa, ne znam, učim, šta treba da učim, družim se s drugarima i tako. Poražavajuća anketa i poražavajuća statistika. Iz godine u godinu istraživanja pokazuju da naša populacija sve manje čita. U Srbiji tek 8% ljudi navodi čitanje kao slobodnu aktivnost, a to nam je svakako doneo marš vremena. Također, svaki treći učenik što se čitanja tiče ne prebacuje nivo funkcionalne pismenosti. Koliko god da se čita, uvek je to nedovoljno da bismo svet oko nas popravili i sami sebe, a uvek mnogo više nego što se zaista misli, jer oni koji čitaju uglavnom su mnogo tiši od onih koji ne čitaju, koji smatraju da je čitanje, da je knjiga gubljenje vremena, ali kažem dosta, uvek može više. Mi tu imamo, evo, ako merimo brojem čitalaca, stalne promene, prošle godine smo imali nešto manje, obzirom da je biblioteka nije radila, 2-3 mjeseca smo se selili i tako dalje, ali već ove godine čekamo opet veći broj. Kažem, nikad to nije dovoljno, zadovoljni smo kad je to 10% od ukupnog broja stanovnika i to su neki standardi. Biblioteka kao jedna važna institucija kontinuirano radi na promociji knjige kroz raznorazne akcije, kako na bitne datume vezane za posticanje kulture čitanja, tako i na sve ostale. Hoću da naglasim da mi to ne radimo samo kad su ti dani u pitanju, nego i inače, ali eto, obzirom na taj, da kažem, vreme u kome živimo, na taj neki napad, na neke duhovne vrednosti, da je veoma važno da se posebno sada načne dodatni napor i da se afirmiše knjiga, čitanje i biblioteka. Bilo kako bilo, čini se da je izazov očuvanja ljubavi prema knjigama u doba digitalne dominacije stvar ličnog izbora. U prevodu, ko želi da čita, pronaći će vreme i način bez daljih izgovora.